Dobar dan. Pre podne na kružnom toku autokomanda sudarili su se tramvaj i taksi vozilo. Na sreću nije bilo težih posledica. U GSP-u kažu da je zabeleženo više od 10 nezgoda od kada je kružni tok otvoren. Iako saobraćajni stručnjaci tvrde da su maksimalno pazili na bezbednost, ne poriču da još uvek ima kritičnih tačaka. Na kružnom toku Slavija mnogi vozači posumnjaju da li su uopšte polagali za dozvolu. Da li smo dobili još jedan takav? Autokomanda, nov, veći, mnogo pravaca i linija, sva moguća vozila, od skora i biciklistička staza, pešaci, već se pročulo rulet, a šta kažu taksisti? Nemamo pravac, samo ima kružni tok, samo da vrtimo krug. Koringište. Urađeno je to, ne znam kako bi to bilo bolje. Samo nisu trebali ove bele linije da crtaju, znate. Zato što vozači smatra da je u svojoj traci i ne dozvoljavaju vozaču koji je iz kruga da se isključi. Koristim priliku da apelujem na sve vozače da podignu nivo bezbednosti, jer rešenje autokomande kako jeste sada podrazumeva prolazak tramvaja kroz sredinu kružnog toka. Ranije tramvaj je prolazio obodom kružnog toka, što predstavlja novinu za vozače. Kaže gradski sekretar za saobraćaj, a sagovornici ističu da mnogi voze po starom. Kad ih je tramvaj propuštao, sada ima prednost. Stručnjaci pak tvrde da su čak 17 konfliktnih tačaka na starom toku sveli na 6. Uzmite pravac iz Vojvode Stepe ka Slavi. I jedna i druga ulica, Vojvode Stepe i ulica pored, praktično nema ukrštanja sa tramvajem, jer tramvaj prolazi kroz sredinu. I slučaj iz Ljutice Bogdana. Tako je, tako je. Ulica od doktora Milutina Ivkovića prema ulici Vojvode Stepe nemamo više ukrštanja sa tramvajem. Samo koliko ste bezbedni ovde? I jesmo i nismo. Zašto? Pa zato što nije, vozači ne znaju baš najbolje propise saobraćajne i onda nije to. Ubrzan je kružni tok jer je širok veliki kao u Monci. Znači pod nagibom greška je što je veliki. Bolje da je manji, da je spori saobraćaj kao na Slavi i ne bi bilo do sudara. Ovakve složene raskrsnice gde imamo različite vidove prevoza, tramvaj, vozilo i tako dalje, treba da podignu nivo svesti i da vozači ulaze oprezniji u samu raskrsnicu. Što se samih mera tehničkog regulisanja tiče, sve što smo mogli da učinimo ovde, mi smo učinili. Iseče me, što bi rekli vozači, takvih situacija koliko god hoćete za samo pola sata snimanja. Utisak je da mnogi i ne znaju ko ima prednost, a teško se isključuju iz toka. Zbunjuju ih iscrtane linije. Taksisti kažu da bar bude kao na Slavi, iako je ova raskrsnica noćna mora, ali stručnjaci ističu da su dali sve od sebe i ako hoće neka bar oslušnu još jednom ovom zahtevu taksista. Mora da nam obeleže taksistanicu jer su ukinuli taksistanicu, nisu ju ukinuli, pokušavaju jer je stara više od 100 godina i ovo je kultno mesto jer stranke traže taksi. One traže. A oni nisu obeležili? Nisu obeležili, odneli su nam tablu i prave se ludi, ne vraćaju. Da bude kao na Slavi, pa nije baš ni na Slavi i najsjajniji, ali dobro, to ostaje za neku narednu temu i za neku narednu emisiju Beogradskih hronika. Evo šta još gledate u današnjoj emisiji. Nišu ima 7 godina. Zašto su dileri droge sve češće deca? Kako radi jedna od najvažnijih službi za bezbednost letenja na Beogradskom aerodromu, služba za rasterivanje ptica. 4 dana pred premijeru u Narodnom pozorištu, glumci, gosti Hronike, Vanja Ejdus i Aleksandar Srećković, Kubura. Iako je scena hapšenja ucenjivača u tržnom centru Ušće od pre nekoliko dana izgledala neverovatno, prema podacima policije ovakve akcije nisu retkost. U pitanju su velike svote novca i kriminalci dobro povezani u organizovane grupe. Zato ta hapšenja liče nama laicima na filmska. Ovaj trenutak primopredaje koverte sa 70.000 evra snimila je sigurnosna kamera u beogradskom restoranu Kasina. Reč je o iznudi novca u režiji dvojice hrvatskih državljana, a žrtva je bio biznismen sa američkim pasošem. Policija je uspela da uhapsi izvršioce. Kako ističu u drugom odeljenju kriminalističke policije, ovo krivično delo sadrži elemente nasilja i ozbiljne pretnje, ne samo žrtvi, već i članovima porodice. Oštećeni često ne prijavljuju odmah u startu te slučajeve iznude, jer smatraju da će problem rešiti na taj način što plaćaju te zahteve izvršiocima,
ali u određenom trenutku kada više ne mogu da plaćaju ili kada se to ponavlja po ko zna koji put ili kada im je bezbednost ugrožena do te mere da smatraju da više ne mogu da zaštite sebe na taj način plaćanjem ili na bilo koji drugi način, sklanjanjem, skrivanjem i tako dalje, onda odlučuju da to prijave policiji. Ovo su snimci praćenja i hapšenja četvoročlane organizovane grupe crnogorskih državljana koji su 24. septembra u tržnom centru Ušće pokušali da iznude 50.000 evra od beogradskog biznismena. Organizatori ovog krivičnog dela su u protekli godinu dana pretili porodici žrtve i uspeli da iznude 60.000 evra. Svaki od četiri člana organizovane grupe starosti od 30 do 45 godina imao je preciznu ulogu u iznudi novca. Vođa grupe je u kafiću u prizemlju tržnog centra čekao oštećenog da donese novac, dok su se preostala tri člana rasporedila po spratovima tržnog centra. Jedan je bio u garaži, osmatrao taj čitavi prostor, drugi su bili na prvom i drugom spratu tržnog centra. Kada je oštećeni došao u tržni centar Ušće, vođa grupe ga je naterao da prošetaju i primopredaja novca je bila u toaletu na drugom spratu gdje ne postoje kamere video nadzora. U Beogradu je prema policijskoj evidenciji u 2013. zabeleženo 14 iznuda novca, a prošle godine 9. Ohrabruje činjenica da su svi izvršioci ovog teškog krivičnog dela procesuirani. Naš savjet je da odmah prilikom prvog slučaja iznude ili ucene ili prinude, znači to su neka različita krivična dela koja su slična u biću, da te slučajeve odmah prijave policiji, jer uvek kasnije slede neki nastavci. Znači kada plate prvi put, obično se dešava da se traži novac ponovo, pa onda ponovo i to može da traje čak i godinama. Za krivično delo iznude zaprećena je zatvorska kazna od 5 do 15 godina. Zanimljivo je da su izvršioci i žrtve često strani državljani, najčešće hrvatski i crnogorski. U tom slučaju sud i tužilaštvo traži međunarodnu pravnu pomoć, a policija sarađuje sa Interpolom. Koliko god priča koju smo videli, a naročito efikasno hapšenje liči na film, ovih dana pojavila se vest koja nas je sve zaprepastila. 14-godišnjak, dakle dečak, on je uhapšen u školskom dvorištu jer je dilovao drogu. Gost Hronike je Zoran Nikolić, kriminolog, Zlatko Nikolić, kriminolog. Dobar dan. Dobar dan. Našla sam negde još jedan podatak koji je frapantniji od ovoga. Da je nedavno u Nišu uhapšen sedmogodišnji, odnosno uhvaćen, da tako kažem, ne može se reći uhapšen, sedmogodišnji dečak. Da li su, koji je takođe dilovao drogu, imate li vi te podatke? Pročitao sam i iz medija, pošto to ne može statistički da se proprati, nema ih mnogo, srećom. Međutim, narkodileri, uglavnom oni krupniji, izbjegavaju lično mešanje u te stvari. Oni imaju svoju vojsku, a među vojnicima za određene mete, da tako kažemo, ili ciljne grupe koriste i tu decu. Ali prema zašto tome, su sve češće školi, deca? Da, u osnovnoj školi će lakše proći dečak. Jedno. Drugo, nije dakle uočljivi od školskog policajca, od dežurnog nastavnika, a možda i od druge dece, jer svi tineđeri liče jedni na druge. Drugo, ako ga i uhvate, on krivično nije odgovoran ako je ispod 14 godina, ali ako je i iznad 14, obično su naši sudovi, tužilaštva, centri socijalni rad malo mekši ili blagonakloniji da im pomognu kao ovima između od 14 do 16, dakle onim mlađim maloletnicima. No, mene ne brine to toliko, mene brine nešto drugo. Ja ne bih prodavao nikakvu drogu ovde u krugu Takovske 10, dakle, ako nema konzumenata među zaposlenim u RTS-u. Da li deca konzumiraju? Nema korisnika, pa nema ni snabdevača. Ovo je indikator da, dakle, u tim školama... Osnovna škola, pričamo o osnovnoj školi. Vi ste rekli u 7 godina, ali 12, 13 već je zabeleženo. Tamo ima korisnika i sve dok ima korisnika, ima ti snabdevači. I treće, oni imaju uvek zadatak da proširuju tržište, kako se da kaže. Narkodileri imaju fantastičan marketing, bolji nego razne velike biznis firme. Tako da ne propuštaju slučaju ničem. Oni čak odu, pošalju nekog svog i u zatvor, napravi nešto da bude 5-6 meseci, 10, da ne ispusti klijentelu. Kao kod zelenaša. On vam nije pozajmio novac da biste vi otplatili to, makar i sa takvom kamatom, nego da vi više nikad ne izađete iz tog zagrljaja njegovog, odnosno iz tog dužničkog ropstva.
Ali dajte, kažite mi, šta sad tu vas više šokira? To što dečak od 14 godina kod sebe ima drogu koju prodaje ili to što osnovci kupuju od njega mene tu drogu? Mene korisnici brinu. Korisnici brinu zato što neko je već ispustio te korisnike. Dakle, ali ispušteni su i ovi od 14 što prodaju, složit ćete se. Oni su ispušteni, ali oni su već u kategoriji delinkvenata. Ovi su samo devijanti. Devijanti je znači lice koje ne čini krivično delo, ali odstupa od redovnog i normalnog ponašanja. I tada treba intervenisati. Dakle, sve školske ustanove, odnosno njihove profesionalne službe, pedagozi, psiholozi, direktor škole, razne starešina, roditelji, svi, dakle, cela država i društvo, treba tu da se umešaju. A ovo jurnjava tih narkodilera, to nije problem. Jednog dana će biti uhapšeni svejedno. I još nešto, ja sam protivnik tih blagih tretmana. Neka dete je to, šta sad u zatvor da ga smestimo, šta će od njega biti, bit će gori kad izađe. Neće on biti bolji ako ga ne uhapsite. Prema tome, bolje ga na vreme smestiti da mu je mesto i onda ste završili posao. Bar nije, ajde da kažemo, njihovim žargonom nije navukao još neko klinca na narkotike. Ovde uglavnom oni prodaju takozvanu laku drogu. Ali znate šta, moram samo da vas prekinem na sekund. Dakle, deca od 14 godina, meni podjednako strašno zvuči taj podatak koje prodaju drogu. Pretpostavljam da to nije naš izum, nije naš patent. Pretpostavljam da to i u svetu rade oni veliki o kojima pričamo da diluju drogu. Kako je to rešeno u svetu? Ništa nije autohtono nigde, prema tome nigde nije ni rešeno. Svuda imate to. I u zatvorima imate dilere droge, i u VP domu, i u zavodima za vaspitanje mladeži, i u osnovnim školama, kao što vidite. Ako propuštimo sve ovo što vidimo, imat ćemo ih skoro na obodu obdaništa. Pa vidite da nema više knjižara oko škola, ali imate različite druge objekte. Mi smo se borili dugo da kladionici i ostalo udaljimo od školskih dvorišta. I na kraju su gradski oci pristali, neću ih imenovati, nisu ni sami krivi, na 150 metara. Šta je to? Ako jedan kazino u hotelu Jugoslavija, taj Grand kazino, traži i koristi zakonsku odredbu da ne može drugi kazino da bude na najmanje 20 km od njega, ne razumem zašto od škole ne udaljimo na kilometar i po ili dva bilo kakav nepodesni objekat, a naročito kladionice, ove sportske ili sport kafe ili tako. Jer uvek uz jednu delatnost imate drugu. Pogledajte ove uz klubove za masažu šta imate. Imate prostituciju pa sve do jahting prostitucije. Prema tome smiješ, ono najlakše se pije. Zato je potrebno da te neadekvatne ili sumnjive objekte udaljimo što više od školskih dvorišta. Da li imate podatak taj da je najviše droge koja se preprodaje na opštini Palilula i opštini Novi Beograd? Kako to rešiti? Da li vam je uopšte poznato da su to najkritičnije opštine u Beogradu? Nije to standardno. A jaki su tu policijski stanici? Nije to sporno. Menja se to. Jedno vreme je droga izašla iz grada i otišla je na periferiju. Barajevo, Obrenovac, Lazarevac, Mladenovac. Bilo je hapšenja tokom leta? Bilo je. U svakom slučaju, ako ih u ovom mesecu ili ovog leta imate ovde na Paliluli, ne znači da će vam Karaburma, ne znači da će vam Novi Beograd biti nešto bolji do godine, ako ne sada. Ja sam nekad živio na Karaburmi i tada to ga nije bilo. Međutim, ovo što sada vidim iz podataka koje raspolažem ili kojima se bavim, prosto sam srećan što nisam više tamo, jer je neverovatno što se dešava, bar govorimo o drogi. Ta laka droga, neki se zalažu za nju, vidite stalne borbe da ćemo marihuanu ili u ovom ili onom obliku da pustimo u slobodnu prodaju, kao u Holandiji, za Boga, pa iz zdravstvenih razloga i tako dalje, je ulaz na mala vrata. Vi, ako ne kažete prostitucija, kažete poslovna pratnja, ništa niste rešili, to je samo eufemizam. Ako kažete laka droga, ne znači da ona ne vodi u težu. Ja sam bio pušač i niko nije postao pušačem zato što je odmah ispušio kutiju cigareta ili boks, jer bi umro, nego jedno po jedno. Dakle, mic po mic. Tako sada ide jedan speed, pa drugi, pa ajde, bit će ti bolje, pobego si sa časa. Znaju oni odlično procenjuju ko je ranjivo biće. I tom ranjivom oni se trude da pomognu, pomažu mu tako što mu zakače taj kamen. Da, i onda ne puštaju. Otvorili smo veliku temu i nastavit ćemo ovaj razgovor. Hvala što ste bili gost Hronike danas. Molim.
Iz perspektive današnjeg dana teško je poverovati da će u nedelju biti 25 stepeni, ali tako obećavaju meteorolozi. Danas su nas gledaoci, međutim, češće pitali hoće li, ako temperatura bude ispod 12 stepeni, početi grejanje. Naša Sanja Belović ima odgovor i na to pitanje. Sanja? Imam odgovor na to pitanje. Prvo da vam kažem da pada sitna kiša ponovo u Beogradu, tako će biti i tokom noći i još će se zadržati tokom prepodnevnih sati sutra. A bude li srednja dnevna temperatura 12 stepeni ili ispod 12 stepeni i pre zvaničnog početka grejne sezone 15. oktobra, Beogradske elektrane u dogovoru sa Skupštinom grada grejeće stanove. Moramo reći da od 1. do 9. oktobra počinju funkcionalne ili hladne probe i to je nekako idealna prilika za sve sugrađane da provere da li imaju neki kvar eventualno i da li im nešto u stanu curi i tako prijave na vreme, ali nam dnevne temperature svakako od četvrtka idu na ruku, u četvrtak već sunčano, u petak sunčano i toplo, a za vikend kažu i do 25 stepeni, onda nas očekuje neka miholjska jesen, kako kažu. Sitna kiša pada u ovom trenutku, 13 stepeni, hladno u Beogradu, a što se tiče saobraćajne gužve, ja ću skloniti kišobran da možete bolje da vidite pojačani intenzitet saobraćaja u ulici Kneza Miloša i to najviše u smeru ka Gazeli, u drugim delovima grada i na mostovima za sada nema gužve. Eto, to je bio ukratko kratak raport sa ulica grada. Slađom! Hvala ti, Sanja. Vidimo se još u toku emisije. A danas nas je zanimalo i kako funkcioniše jedna od najvažnijih službi za bezbednost letenja, služba za rastarivanje ptica na Beogradskom aerodromu Nikola Tesla. Ovo je pogled iz džipa na aerodromsku pistu pri brzini od 170 km na čas u trenutku kada pripadnici službe za rastarivanje ptica kontrolišu pistu uoči sletanja aviona. Intervencija na samoj pisti dugoj 3,5 km traje samo nekoliko minuta. Za to vreme se preko megafona i specijalnih sirena čuje zvuk koji rasteruje vrane i galebove u bezbednosnoj zoni. U zavisnosti od praga upotreba u kojoj avioni sleću, na primjer kao sada 1-2, naša je dužnost da severnu i južnu stranu obezbedimo bezbedno, znači touchdown zonu u kojoj ono sreće ovde, severna i južna strana, zelene površine da budu kristalno čiste, da nema ptice. Kada pilot obavesti kontrolu leta o udaru ptice, radiovezom se specijalna služba upućuje na pistu zbog vanrednog pregleda. Ako se pronađe ptica ili ako se ne pronađe ptica, javlja se, daje se završni izveštaj kontroloru letenja i naravno završava se sa obavezno. Prethodno, naši zaposleni vrše osmatranje poletno-sletne staze, tačnije touchdown zone, kontrolišući dve trećine piste, piste dela za poletanje i sletanje. Jedno vozilo je na jednom delu zelene površine, a drugi s druge strane poletno-sletne staze. Povećan rizik preti kada se na pisti za vreme padavina pojavi jato galebova. Galebovi konstantno sleću na pistu, jer imaju oni vizualnu sliku u glavi, nisu baš, tako da se izrazim, pametne ptice, sleću na pistu, ali misle da je reka. Zadržavaju se, iako nemaju osjećaj da je reka, oni se zadržavaju na pisti, zato smo mi konstantno tu i severna i južna strana. Delikatna situacija na aerodromu nastaje ne samo zbog ptica, već i prisustva životinja. Pored ptica, svakako mi imamo ovde česte posetioce kao što su lisice, psi, mačke, zečevi i druge divljači. Pa čak i? Čak i divlje svinje, ali to je veoma retko. Pored zvučnih i svetlosnih signala za rasterivanje ptica koristi se i pirotehnika. Beogradski aerodrom ima dobru statistiku, 0,3 udara ptica na 1000 sletanja i poletanja, što je manje nego na nekim evropskim aerodromima poput Amsterdama, koji beleži 0,6 udara ptica. Nalazimo se na severnoj strani poletno-sletne staze. Sama trava pored piste nije poput Wimbledonske, već naprotiv visine 30 cm, kako bi pticama bilo teže da sleću u potrazi za hranom. Međutim, najveći problem je što je aerodrom Nikola Tesla okružen žitaricama, pa u toku žetve veći broj ptica preleće sa jedne na drugu stranu aerodroma.
Drama na dnu, po tekstu Maksima Gorkog, u režiji i adaptaciji Ane Đorđević, biće premijerno izvedena 3. oktobra na sceni Raša Plaović. Tim povodom gosti Hronike, Aleksandar Srećković i Vanja Edus. Dobar dan, dobrodošli u Beogradsku Hroniku. Dobar dan. Stigli ste na vreme, što znači šta? Budite sad reporteri u dve rečenice. Kiša pada, ne pada slabo, ono kao što smo videli. Ne, Rominja. Rominja, dobro, nije neka guža, pa nije li biće za vikend? Nije ni strašno, 25 koliko sam ja čuo. 25 za vikend, a vi ćete pre toga imati premijeru u subotu. Jeste li spremni? Evo, mi smo sad sa probe. Da, zato nismo ni primetili da li pada kiša. Na premijeru u subotu mi smo ovo radili maj i jun prošle godine, zapravo pred kraj sezone. Prošle sezone. Prošle sezone, kraj prošle sezone, tako da smo tad još zaokružili predstavu, imali smo generalne probe, sad zapravo obnavljamo sve to, tako da smo više nego spremni. Dobro, kaže Vanja, imali smo generalne probe. Da. I onda ste imali pauzu. Da. Jel možete da se zaboravi? Ne, mislim detalji da... A nije bilo premijere, nije... Ne. Mi smo, uglavnom, cijela ekipa je tu iz Narodnog pozorišta sa ove par divnih gostiju. To su sve ljudi koji imaju dosta pozorišnog iskustva. Mi imamo prosto te fajlove u glavi koji se mi faktički svako veče ili kako već igramo, igramo neku drugu predstavu i onda moramo da imamo bukvalno odvojene kao kompjuter fajlove u glavi i onda mi zaokružimo taj fajl negde krajem juna ili kad smo početkom, krajem juna smo zatvorili ove probe. Doduše, postoji i snimak koji je više tehnička stvar za ovaj scenografiju, svetlo, ovo ono, a mi smo ljudi koji imamo taj kompjuter u glavi i treba nam jedna proba, eto, da se malo podsjetimo i onda smo kao da nismo ni prekidali. Praktično, cijela sezona se ponavlja i sve i predstava od prošle godine. Imaš utisak da moraš ponovo da obnavljaš posle pauze, ali što kaže Aleksandar Kubura, hvala. Zapravo su oni u tim falevima koji se brzo obnove. Ovo, ako nije bila premijera, ipak je završeno sa tim generalnim probama, tako da, jako je utisak posle pauze, ničak se ne sećamo, ako dođeš, ničak se neću sećati. Sjetiš se svega. Sjetimo, da. Ko još igra Pa tu je pre svega naš stariji kolega Tanasije Uzunović i veliki deo ekipe je zapravo iz Narodnog pozorišta, kao što smo i Vanja i ja. Ansambl predstavimo nas puno iz Narodnog. Imamo tri gosta koje nisu iz našeg pozorišta, Sonja Kolačević, Andrej Šepetkovski i Nemanja Olivarić. To su, recimo, mlađe kolege, doduše Sonja je dosta igrala ranije u Narodnom, Šepetkovski i Olivarić manje, ali sad smo se tu nekako sklopili. I ekipa jako lepo funkcioniše, mi se svi dosta dobro znamo. I komad znamo. Vanja i ja radimo maltene svaku sezonu, nešto radimo zajedno. Svaki sezon imate neku predstavu, jel da? Pa da, mi igramo Kasanaginicu. Moram da vas pitam pre toga za ovu, znaš? Moram evo da kažem, mi igramo Kasanaginicu 14 godina. Kad je on gost, mislim, to ne može se postaviti pitanje. Ja sam savršen gost. Mi da bi zajedno 14 godina već igramo istu predstavu, kroz nju rastemo, razvodimo se, dobijemo decu. Imamo još druge predstave. To je dobro. Ali da se vratimo još jednom na dnu pre ove premijere, da vas pitam, zašto je čekala ova predstava posle 30 godina sa ova predstava vraća. Zašto se toliko čekalo? Imate uopšte negde ono ideje? Znate šta, kroz vreme dolaze razni novi komadi, savremeni pisci, nekako verovatno ovo delo na neki način težak komad, Maksim Gorki, onda ljudi pokušavaju da se okrenu nekim novim komadima, pa onda nekim klasikama, pa valjda dođe na red ponovo na dnu koji jeste. To je komad koji generalno se ne uzima olako za režiju. Nikada nije niko to tek tako uzimao da radi, zato što je pre svega komad i naslov jedan od najčuvenijih klasika uopšte, a pre svega ruskih klasika. Kao što je Gorki jedan od tri najčuvenija ili klasična ruska pisca. A komad je prilično zahtevan, pruža mnogo mogućnosti, stvarno, evo, Ana Đorđević, rediteljka naša koja radila i adaptaciju, je dala zaista jedno sad u nekom formalnom smislu jedno potpuno drugačije čitanje, drugačiji vizuelni pogled na ceo komad, a opet smo se zadržali nečega što zapravo čini suštinski komad svevremenima, to je taj neki emotivni naboj beznađa i borbe za nadu u bolji život, u ljubavu, tako da je. Tako da komad nije lak, nije tako pitak za reditelje da bi se pogotovo neki mlađi vrlo lako za njega odlučivali, ali to, na 30 godina je sasvim ok. Mi ćemo napraviti predstavu posle koje zaista ne treba 30 godina raditi. Poštovani gledaci, dakle, ovo je bio poziv da dođete 3. na premijeru u Narodno pozorište. Vanja će sledeći put biti samo gošće Beogradske hronike, pa ćemo se nas dve lepo ispričati. 20 i 30. Dobro, hvala vam.
dakle 4. prva repriza i 23. druga repriza. 3. premijera, 4. prva repriza, 20. i 30. Hvala što ste bili moji gosti i mnogo sreće. Hvala i tebi. U Beogradu kiša, trenutna temperatura 13 stepeni. Ovo su dani kada je potrebno misliti o onima kojima je teško. Slede Beogradske vesti. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali obišao je prihvatilište za odrasla i stara lica u Kumodraškoj ulici, kojem je Hemofarm fondacija danas donirala neophodnu opremu i hranu u vrednosti od 800.000 dinara. U uslovima kada smo pokazali jedno veliko srce kao grad prema migrantima koji prolaze kroz našu zemlju i kroz naš grad, ne smemo da zaboravimo ni one socijalno ugrožene kategorije građana koje žive u Beogradu. Gradonačelnik je naglasio da je ta ustanova jedino mesto u Beogradu u koju mogu doći i oni koji nemaju krov nad glavom i dobiti hranu, lekove i prenoćište. Kako je najavio, naredne godine prihvatilište u Kumodraškoj će biti rekonstruisano, a njegovi kapaciteti prošireni za oko stotinak korisnika. Svečanom sednicom u centru Sava, Savez računovođa i revizora Srbije obeležio je 60 godina postojanja. U prisustvu više od 30 delegacija iz Evrope, zemalja okruženja, predstavnika vlade, ekonomskih fakulteta i drugih gostiju, računovođe i revizori su naglasili da dobri i tačni finansijski izveštaji predstavljaju osnovu funkcionisanja privrednog sistema, ali i prvi dokument koji strani investitori gledaju pre ulaganja u Srbiju. Na svečanoj sednici uručena su posebna priznanja pojedincima i kolektivima za doprinos razvoju računovodstvene teorije i prakse. Za 25 godina izveštavanja o ovoj tematici zlatnu plaketu dobio je i naš kolega Dragan Jokić. Budžet ovogodišnjeg 31. Beogradskog jazz festivala iznosiće 17 miliona dinara, što je 5 miliona više nego prošle godine, rekao je predsjednik odbora festivala i gradski menadžer Goran Vesić. Ovo je najstariji Beogradski festival i ovo je festival koji zaista zaslužuje podršku i grada i države i verujemo da će svake godine biti sve bolji i bolji. Slogan ovogodišnjeg Beogradskog jazz festivala je budućnost džeza, pa je zbog toga više okrenut ka mlađoj publici i novim zvezdama. Najavljeno je i otvaranje muzeja džeza u kući Legata, koja se nalazi na prostoru od 200 kvadrata u Knez Mihajlovoj ulici. U četvrtak će u Skupštini grada Povelja počasnog građanina Beograda biti uručena norveškom diplomati Torvaldu Stoltenbergu. Da podsjetim, ove godine povelju su dobili ruski reditelj Nikita Mihalkov i nemački pisac Peter Hanke. Šta zapravo znači ova titula? Iako je zvanje počasnog građanina Beograda zvanično uvedeno 19. jula 1954. godine, prve tri su dodeljene 9 godina ranije. U protokolu grada Beograda nema pisanih informacija da li je upriličeno i uručenje povelje laureatima. Prva nagrada počasnog građanina je dodeljena 19. oktobra 1945. godine povodom prve godišnjice od oslobađanja Beograda i nju su dobili maršal Tolbuhin, general Ždanov ispred Sovjetske armije i Peko Dapčević kao general i narodni heroj već tada Jugoslavije. Mada kopija, ovako je izgledala povelja koju je dobio general pukovnik i narodni heroj Peko Dapčević. Tu ima dve stvari veoma interesantne, da je tu povelju na pergamentu od kozje kože pisao tada čuveni lingvista i predsednik Kraljevske akademije Srbije. Znači, tek 1947. ona dobije naziv Srpska akademija nauka i umetnosti Jovan Bjelić. Josip Broz Tito proglašen je za počasnog građanina Beograda 1947. Od 1954. do 1985. godine ovu povelju dobilo je 19 visokih zvaničnika, uglavnom iz nesvrstanih zemalja. Među njima su Haile Selasije, car Etiopije, Džavaharlal Nehru, premijer Indije, Gamal Abdel Nasser, predsednik Egipta, Kenneth Kaunda, predsednik Zambije. 70. i 80. godina počasni građani Beograda postali su i Nikolaje Čaušesku, predsednik Narodne republike Rumunije, i Kim Il-sung, predsednik Demokratske Narodne republike Koreje.
Jedini predsednik iz Zapadne Evrope koji je dobio ovo zvanje do 1985. bio je francuski François Mitterrand. Do pre godinu dana povelja je dodeljivana samo istaknutim državnicima i političarima, ali ta praksa je promenjena. Želimo da se zahvalimo svim onim ljudima koji su ostavili traga u odnosima između naše zemlje, između našeg grada, oni koji su nam pomagali u svetskim okvirima, oni koji su bili iskreni prijatelji Srbije onda kada je to bilo najteže, onda kada su mnogi okretali leđa, onda kada su nas se mnogi odricali i ovi su ljudi bili sa nama. To je divno priznanje, ovo je samo jedna mala prilika da se takvim ljudima odužimo i da kažemo da mi naše prijateljstvo poštujemo i da je ono večno. Kada je 2006. zvanje ponovo uvedeno, povelje su uručene Nelsonu Mandeli, Miguel Angel Moratinosu, Tadashi Nagaiju i Li Keqiangu. Ove godine počasni građani prestonice postali su Nikita Mihalkov, ruski filmski stvaralac, i Peter Handke, nemački pisac i humanista. Torvaldu Stoltenbergu, diplomati Kraljevine Norveške, povelja će biti dodeljena u četvrtak. Kulturna organizacija Mikser od 6. avgusta organizuje prikupljanje pomoći migrantima. Koliko je pomoći do sada prikupilo mikselište i šta je u ovom trenutku najpotrebnije, to će nam reći naša Sanja Belović koja je tamo. Sanja? Slađa, ono što je najpotrebnije jeste svakako zimska garderoba i zimska obuća, jer migranti dolaze iz tople krajeva, dolaze u japankama. Ovo je dečija jakna koja je gospođa pre samo par sekundi, pre nego što smo se uključili, donela ovde. Dnevno se opsluži između 500 i 700 ljudi, a 200 odevnih predmeta svakodnevno migranti mogu da dođu da se posluže. Srba Jovanović ispred mikstališta, kažite mi, pored obuće, šta još ljudi donose, šta je potrebno? Da, u ovom trenutku odeće imamo dovoljno, osim jakni, znači tople zimske jakne su najpotrebnije i svi vidovi sportske obuće, odnosno toplije obuće u brojevima od 39 do 43 su zapravo najpotrebniji. Pored toga mi im delimo i hranu, imamo i ambulantnu medicinsku pomoć, igralište za decu, ali kada govorimo o građanima našim, znači najpotrebnije su sportske cipele ili sportska obuća i tople jakne. Svakodnevno dolaze naši građani, stvarno se odazivaju u akciji, pomažu ljudima i sada smo videli građane koji dolaze, jer ovde non stop mogu doći, 24 sata. Beograđani mogu da dođu od 9 do 17 časova, a samo mesto je za izbeglice otvoreno 10 do 16 časova. Da, kao što ste rekli, veliki broj Beograđana i građana Beograda, ali i naših suseda iz inostranstva, dolazi svakodnevno i donosi pomoć neki Beograđani i građani Beograda i po više puta u ovom periodu do sada. Hvala vam najlepše i dalje ćemo pratiti situaciju sa migrantima. Svakako da im neće biti lako ni noćas, jer se očekuje kiša i tokom noći, znamo da su oni u šatorima, a ovakvi flajeri sa znakovnim jezicima dele se njima da bi znali kako da najlakše dođu do mikselišta, da uzmu garderobu, napune telefone i šta im je u ostalom potrebno. Toliko, Slađo, odavde studiju. Hvala ti, Sanja. Dakle, ovom slikom i ovom informacijom završamo današnju emisiju Beogradske hronike. Čuli ste, kiša pada, doduše nešto slabo rominja, ali ipak pada. Ostanite uz RTS, sutra će biti sa vama Rada i vas pozdravljam. Vidimo se u četvrtak. Doviđenja.